Ja sam gledao jedan dokumentarni film koji mi je totalno promenio svest i koji je jako bitan od krucijalnog je značaja, da tako kažem, za napredak našeg društva niste ni znali. Ako niste gledali, evo ja ću vam sada reći koliko ćete vi večeras izaći pametniji posle ovoga što ću vam ja reći. Znači, dokumentarni film, gledam ovako, kreće, kaže ovako. Puž ima 20.000 zuba. Eto, to je to. Ne, šalim se, ne. Ne, puž, ti misliš, aj šta sereš puž, kurac moj, znaš ti šta je puž? Brate, puž je, puž, brate. Pa, puž, ne znam šta, ali puž. Kod njega, on je Evropljanin, nema muško-žensko kod njega. Nema, oni svi puževi imaju kiticu. Svi, stvarno, svi imaju kiticu, nema muško, nema to. I seks im traje, 8 sati im traje seks. A kaže, mogu da spavaju po 7 dana, kako ne spavat 7 dana, jebem ti. Posle 8 sati, ja posle 10 minuta seksa moram da odremam. I sad snima se dokumentarac Puž. I sad tu je ovako puž. A tu je jedan puž. A iza stoji jedan puž. Ali vidi, ja vidim, on pojma nema da se snima. On zvera okolo nešto. On tam druže, u kadru si izađe. I sad ovaj je puž kao... A taj što ne zna da se snima, to je bosanski puž bio, ja sam vidio. Ne znaš što nije skonto, ne, nego znaš ona kućica što ima. Poslednji sprat nema fasadu. I gledam ja dalje. On ode, puž. A puž i puž. I vidim ja ovaj puž, hoće on kao, znaš, kiticu. I ja vidim ovaj namigne. A ovaj puž kao, mislim se ne seri, vidim ja hoće on. I sad on kao, kao malo su ubrzali. I sad oni se mačuju. I pa je sada, i sad ide ovaj izvrne očima. I sad pa ti misliš, ovo je najluđe što sam video. RTS, Trezor, podne, jebote. Ja gledam sve, gledamo će mama ući da prebacim. Dokumentarna emisija, jebem ti. I sad ti misliš to je najluđe? Nije! U jednom trenutku, tako je kod njih, u jednom trenutku nekome otpadne. Nekome otpadne. I onda je on žensko. Onda ona kuva, sprema, puši ovo. Zamisli da je kod nas tako. Kako se zoveš, izvini, ti što snimaš? Kako se zoveš? Da, ti, slobodno, ti. Milica, dobro. Milica, gde ja u pičku? Ne, šta se, igramo se, znači ništa nije stvarno, je li tako? Zamisli sad, mi smo svi ko puže i svi imamo kitice. Ja već imam kiticu, ne brini. Sam ispunio uslov. I sad zamisli, Milica i ja svi imamo kitice. I sad ti dođeš posle nastupa i kažeš, baš si dobar bio. I ja kažem, hvala. To bi, vidi, kad bi mi znali da bi nama moglo da otpadne, to bi bilo jedini put kad bi muškarac odbijao seks. I sad muškarac nikad ne odbija seks. Hoćemo seks? Da. A nemamo gde? Nema veze. Bolesna sam? Da. A tad bi bilo Milica, kaže, Srđane, bio si super, hvala. Hoćeš malo da se mačemo? Ja kao, nemoj. Ajde, nemoj. Otpašće.
Pa neće, Milice, ajde, ti kao, dobro. I odete negde, u haustor ili u WC, i krenete. Aj, je spremna? Jebem ti. Tebi neprijatno. Jebem, nije nešto. Joj, samo da ne otpadne. I otpadne ti. I od tog trenutka si ti, ništa, Milice, cepaj. Je sve okej? Hvala ti.